bok. Ajmo vam, ajmo. Jao. Idemo kod kom. No, vidi vode kod neki. Gotovo. Ovaj za tepiku ja. Pazi što radi. Do tepiku, a? Da se okrećemo u metar. Ajmo, krećemo. Ljudi. Gdje svi? Još jedan, dva kruga. Idemo ćemo više. Dok mi zalazi. Znači, ti ja stignem. Ajde, napravimo sume. Bok. Neće više.